Moj problem je što se cijela kuća podijelila na Anitu i Matoru, i Aneli i Janjuša. Meni se to ne sviđa, rekao je Ivan, nakon čega je počeo haos. Učesnici elite Milena Kačavinda i njen cimer Ivan Marinković nastavljaju da se blate, pa su u toku emisije Crnim stolom nastavili da prave haos. Moj problem je što se cijela kuća podijelila na Anitu i Matoru, i Aneli i Janjuša. Meni se to ne sviđa, rekao je Ivan. Ajde, kaži nešto konkretno, pričaš 5 minuta bez pojente, rekao je Đedović. Evo, moj zaključak je da je Marko raznorazan. On je dirigent ovdje i on je mnogo ozbiljan, rekao je Ivan. Dobar dan, mnogi navode da imamo gornji dom, donji dom. Ja se s tim ne slažem. Ja iznosim svoje lično mišljenje i svađam se sa ljudima sa kojima se ja osjećam, rekla je Milena. Ja neću ovo da slušam, rekao je Ivan. Možeš da uskačeš negdje drugo, ali u reč ne, rekla je Milena. Ja ovdje nikome ne uskačem, ona je ta koja mijenja mišljenje, rekao je Ivan. Javi se neurologu, rekla je Milena. Kravo jedna, ti se žališ nešto, nisi dala nikome da priča, rekla je Jelena. Kačavinda sve mrzi, sve pljuje, a ovdje se kao hvali, rekao je Ivan. Ma ajde, mani me da slušam ove budaleštine, rekao je Marko. Inače, pre Milene i Ivana haos je nastao kada su Ivan Marinković i Anđelo Ranković ušli u svađu. Naime, Anđelo je prebacio Marinkoviću zbog toga što je navodno pretio i psovao porodicu Žane Omnije, pa je ovaj odmah skočio da je brani.